Ne, ona je dobro ona nabrzaka sve ovako išla. Ja on je bio naj. Ovo sam ja da sam prva. Ja da sam prva. Ja. Ne, ona je dobro nabrzaka sve ovako išla. Ja. On je bio naj. Ovo sam ja da sam prva. Ja da sam prva. Ovo sam ja da sam prva. Ja da sam prva. Ja. Ne, ona je dobro nabrzaka sve ovako išla. Ja. On je bio naj. Ovo sam ja da sam prva. Ja da sam prva. Ja, Kleo se Kleo. Ja, gledaj ga. Ja. E, ovaj, ja vidim.